Poštovani pratioci, evo moj džem od bundeve i limuna gotov. Ovdje sam podelila jedno veliko parče i ovo malo parče, to je malo duže zadržano u šerpi i kuvano. Sad koliko se to vidi, malo je tamnija boja. Ovo je svjetlije i ovako izgleda u tegli. Pogledajte. Vidi se kao kandirano voće, u stvari to su komadići limuna, vi možete sitnije, krupnije, ali je predivno ako se zagrize i gricka kao kandirano voće. Dakle, on je sada još vruć, treba da se ohladi i da se stegne, bude pravi džem. Možda jeste slađi za nečiji ukus, možete manje šećera, ali je ovo proveren recept, ukusan recept. Kada jednom spremite, sigurna sam, ostaćete pri ideji da probate da stavite i pomoranđe da kandirate unutra, široka lepeza, što sve može da se uradi, doradi, ali sve ovakav kakav jeste, nestvarnog je ukusa i ja vam od srca preporučujem, spremite jednom, a onda ćete sami odlučivati da li ćete dalje. Prijatno!